to je bilo 2014. godine i moram, eto i to nisam nigde pričao baš tako detaljno, pa ću evo sad iskoristim priliku. Tijana je 2014. godine otišla na more sa svojim drugarima iz škole u Buljarice. Dakle, oni imaju tamo neke kampove i ona je volela jako da ide u taj kamp, što su tu bili svi drugari iz njene škole iz Bajmoka. Ona je otišla, u stvari već je bila ona u Subotici, ali je u Bajmoku se družila sa drugarima i onda je volela sa njima da ide na ta letovanja. I pošto u Bajmoku žive roditelji Mirjane, majke, Tijanine majke i Saškine, i ovaj tamo sam ja išao u školu, tamo išla i Mirjana i tako je logično bilo da svako leto, svaki vikend smo provodili tamo u Bajmoku. I onda je zbog toga ona jako volila to druženje sa njima. I otišla je u Buljaricu i to je sad koliko je u stvari naša, neću da kažem da verujem u sudbinu, ali koliki splet okolnosti u stvari je doveo do toga da Tijana strada. Tijana se vrati tog 25. jula. Vrati se sa mora. Koliko je ona imala godina? Ona je punih 15. Punih 15. Da. Čovek koji je Tijanu ubio, 6 mjeseci pre toga nije dolazio u Bajmok. On ima tamo neke kumove svoje. Inače, on rođen u mestu Aleksa Šantić, koje je nekih 5-6 km udaljen od Bajmoka. I oni tu nekada povremeno navraćaju, inače žive u Beogradu ovde u Surčinu kao mesar i nije ono tu dolazio često. Međutim, posle 6 mjeseci on dolazi taj dan u Bajmok. Tijana stiže kući i razgovara sa majkom. I kao, da li ja bi išla na turnir, bio neki sportski turnir u tamo jednom sportskom centru u Bajmoku, ima fudbalski turnir, igraju njeni drugari. I ona, jao, išla bi. Međutim, ostala bi da priča kako je bilo. Na leto. Saška je u Bajmoku. I Saška kaže, pa ajde kako hoćeš, ostani sa majkom, međutim i ona već prelomi, ostaće kući. Ali je pozove drugarica i kaže, ajde, svi dolazimo, ajde i ti. Ona sede na voz i odlazi u Bajmok. Ona je bila na tom turniru. Taj turnir je, ono, noćni turnir bio, leto, selo, ono, sa drugarima i ona je, dok je njen drugar igrao fudbal, tu neku utakmicu, ona je njemu on je dao, bacio duks, da joj pričuva duks, dok on igra utakmicu. I završi se utakmica, pred ponoć, nešto je to sve trajalo, ona sa svojim drugarima odlazi sa sportskog centra i odlazi, maltene stiže do kuće babe i dede, gde je trebala da bude, i dogovor je bio da treba da stigne do 12. Dakle, to je bio dogovor sa majom, da se mora vratiti do 12 sati. I ona se vraća i na nekih 100 metara, bukvalno, od kuće, a taj sportski centar je udaljen 1,2 km kada, od kuće gde je ona bila. Ona shvati da je tu duks. Ja. Ona gleda na sat, sad to pričam, ona je sa drugarima bila, i ona gleda na sat i kaže, imam vremena da otrčim, da vratim dečaku duks, da bi stigla do vremena kad sam trebala. Jer Tijana je bila izuzetno odgovorno dete. Dakle, ona ne bi zakasnila nikada ni sekundu. I ona odlazi, čovek koji je ubio, on je kružio, on je bio pod uticajem alkohola, on je kružio i tražio žrtvu. Dakle, to sad pričam opet ispovest sa suda. I on je tu kružio i on je došao do sportskog terena. Tu su oni već pakovali, ono ozvučenje je bilo neko i šta se tu dešavalo. I on napravi polukrug i sad od tog sportskog terena do puta jednog koji je ono ulični neki put, asfaltiran, ima jedan put koji je ono letnji put, klasičan, gde nema ni osvetljenje. I Tijana tu dolazi sa tog asfaltnog puta, on je ovde napravio polukrug i oni se bukvalno sreću na tom letnjem putu, gde je mračno, on otvara vrata, udara je, ubacuje auto i tu je udario nekoliko puta da bi bukvalno nesposobio. Odveo je nekih kilometar i po udaljeno vazdušnom linijom od mesta gde je oteo. Tu je zlostavljao i na kraju ubio. I to se tada tako desilo, ali hoću da kažem, koliki to je bio splet okolnosti, da. Koliko je malo trebalo, bukvalno ne znam, možda minut, dva, da ona
ili ne dođe, ili da dođe kasnije, kad je on već otišao na taj osvetljeni deo ulice, da ona ne ode i tako. Tako je u stvari, ovaj, tako je ona oteta prvo. Mm. I onda je policija, mi smo, u stvari Saška je odmah alarmirala, ona kad se nije javila, na telefonu je telefon bio na vibraciji. I ona ga je sakrila, vrlo svesno. Ona ga je sakrila u autu, telefon je zvonio, zvonio uporno, svi su je zvali, sve dok se nije baterija istrošila. I ovaj otmičar, čovjek koji je ubio, je bukvalno ubacio kasnije u gepek i izveo onako potpuno, ajde, mirno, bez ikakvih problema, čak je prošao pored kuće gde su okupili već ljudi koji su je tražili, ovaj, prošao pored policijske stanice, izveo je iz Bajmoka, iz tog sela, i ono potpuno bezbedno otišao, ovaj, i onda je prvo zakopao je, u stvari nije zakopao, nego je na divljoj deponiji između Svetozara Miletića i Čonoplje, to su dva sela u Vojvodini, kod Sombora, on je znao, pošto je tu živeo, on je znao da tu postoji jedna divlja deponija. I on je tu došao, prvo je ubacio samo u jedna kućica, neka trošna kućica koja je služila tu za nešto, nemam pojma za šta, i otišao je do Sombora i onda je shvatio da će telo biti brzo otkriveno. I onda se otišao je u Sombor, otišao je u prodavnicu, u kinesku neku radnju, tamo je kupio neke kese, one džakove bukvalno, i onda je ubacio to i ovaj zakopao je tamo na to divlje, tu divlju deponiju. I ovaj, i onda i na sudu je čak jedan od dokaza nam bio kako je pretraživao na internetu kako se telo raspada što brže. Mm. Jer je hteo da ovaj uništi ovaj te dokaze i tako, eto, to je ta priča.